Oscar Wilde, slika Dorijana Greja. Ja sada ništa ne odobravam, niti se bilo čemu protivim. Apsurdno je zauzimati takav stav prema životu. Nismo došli na svet zato da paradiramo moralnim predrasudama. Uopšte ne registrujem šta običan svet priča, a nikada se ne mešam u ono što drugi ljudi rade. Prava mana braka jeste što čini čoveka nesebičnim. Ipak, postoje karakteri koje brak čini svestranijim. Zadržavaju svoj egoizam i dodaju mu više drugih ega. Prinuđeni su da žive više života. Postaju organizovaniji, a biti organizovan mislim da je cilj ljudskog postojanja. Cilj života je samorazvoj. Ostvariti savršeno sopstvenu prirodu, to je razlog našeg postojanja. Danas se ljudi plaše sebe. Zaboravili su na najvišu dužnost koju čovek duguje sebi. Naravno da su milosrdni, hrane gladne i oblače prosjeke. Ali njihove duše sklapaju od gladi i gole su. Strah od društva koje je osnov morala, strah od Boga koji je tajna religije, to su dve stvari koje vladaju nama. Životom ne vlada volja ili namera. Život je pitanje nerava, vlakana i sporogorećih ćelija u kojima se misao krije, a strast doživljava snove. Možda zamišljaš da si bezbedan i smatraš sebe jakim, međutim, neočekivana nijansa boje u sobi ili na jutarnjem nebu, neki naročiti miris koji si nekad voleo i koji budi divna sećanja, stih iz zaboravljene pesme na koji si nekad naišao, akord iz muzičkog dela koje si prestao da sviraš, kažem ti, Dorijane, od takvih stvari zavisi naš život. Jedini način da se čovek otarasi iskušenja jeste da mu popusti. Ako mu odoliš, duša ti se razboli od čežnje za onim što je sebi zabranila, od žudnje za onim što su njeni monstruozni zakoni učinili monstruoznim i nemoralnim. Neko je lepo rekao da se veliki svetski događaji dešavaju u mozgu. Isto tako se veliki svetski greci dešavaju u mozgu. I jedino u mozgu.